Kako si? Evo dobro, super, malo umorno, malo skuvano, leto je, radi se punom parom, ali dobro sam, sve nekako stižem, imam energije i eto, radimo, pa ću u nekom trenutku malo bar na neki mini odmor do mora i vidimo se onda u eliti. Viđemo te skoro svako večer u emisiji Narod pita, da li ti naporno? Pa ne mogu kažem da nije. Teško je, izazovno, zato što su to emisije koje traju po 7,5 sati. 7,5 sati živog programa je stvarno onako izazovno i nije lako to izvesti, ali smo se vrlo, vrlo jako i vrlo dobro istrenirali i uhodali, tako da meni je zapravo čudno kada odem kod nekog u emisiju, kada gostim, kada tu traje pola sata ili sat vremena, kao šta ovo, kao već gotovo, šta se za džaba sam dolazio i spremao se, tako da imam malo iskrivljenu percepciju o tome, ali da, mislim, furamo mi to vrlo, vrlo onako energično i ništa nam nije problem. Ti si veliki profesionalac i niko ne može da primeti kada se nešto dešava iza kamera za vreme reklama. Otkri nam nešto, šta se desilo, da si imao u nekom trenutku neku neprijatnu situaciju i da si to izneo da se ne primeti. Pa nisam imao sad neku sad specijalnu neprijatnu situaciju, na primjer, peto u sred live-a pre neko veče imamo dečka koji je nov u timu, mislim, tonac, i sad gostu se ispraznile baterije i bilo je potrebno da se promene te bubici, sad iz režije prebace kadar na mene, lon koji prolazi kroz kameru oko 4 puta sred emisije. Mislim, znaš, to su neke simpatične situacije. Ili kad, na primjer, se dešava neki haos, nešto padne, nešto crkne, reflektor, nešto se tu dešava iza kulisi, iza kamera, to sad gledalci ne primete. Ali ovako, konkretno od gosti, u tom smislu da sam imao tokom reklama neprijatne situacije, ja lično ne, ali je bilo neprijatno prisustovati, na primjer, svađama i tim nekim okršajima za drugara tokom reklama ili tokom trajanja priloga koje pustimo u emisiji. Toga ima, ali nekako nije mi ni to, nažalost, strano. I to je nešto što nisam doživao prvi put, pa već znam kako da se ponašam u toj situaciji. Šta nas očekuje to u Zadruzi 7? Stvarno vas očekuje ozbiljan show, zato što će sve biti novo i sve će biti drugačije. Kada kažem novo i drugačije, mislim i na vizuelni moment, i na sadržaj, i na emisiji i tako dalje. Kuća neće uopšte izgledati onako, niti spoljašnjost, niti unutrašnjost. Soba, sve ostale prostorije u Šimanovcima je tamo kršilom, sve se to radi, sve se to licka da to bude spremno za početak elite. Učesnici će biti potpuno novi, zato što želimo stvarno nova lica, nove priče, novu energiju i toga će stvarno biti. I stvarno se trudimo da mnogo, mnogo, mnogo toga promenimo i stvarno dignemo na jedan viši nivo, da potpuno osvežimo i programsku šemu i taj sadržaj koji plasiramo gledaocima, tako da siguran sam da će biti oduševljeni elitu. Stvarno će to biti nešto onako posebno i možda produkcijski najteže i najzahtevnije i najskuplje svakako do sada, što je Pink ikada radi. A hoće li zadrugari živjeti u Beloj kući ili će živjeti u nekim novim prostorijama koje se trenutno grade? Iskreno ne znam, ali da znam, iskreno sad kažem, ne bi trebalo i ne bih smela da vam kažem, ali ne znam. Zato što, na primjer, ljudi se čude i misle da se foliramo kada Dušica, ja, Ivana ili sad i Maša kažemo da nemamo pojma ko ulazi, ali stvarno, ako vam kažem da se to krije od nas, da ne bismo nekom istračarili, onda ste svesni koliko se stvarno traži da sve to bude u strogoj tajnosti, da bi iznenađenje za gledalce kada to počne bilo veće. Ja stvarno ne znam, to mi kad je taj dan zapravo ulaska, pa negde možda sat vremena pre toga dobijemo onaj spisak papir sa slikama i sa imenima, ili ako sretemo nekog tamo po hodniku ili u šminkerici. A koja će tvoja biti uloga u narednoj sezoni? Da li ćeš imati neku stalnu emisiju koju ćeš voditi ili prosto ćeš se prilagođavati programu? Ej, ni to ne znam, ali stvarno ne znam. To je sve što... mi smo specifični po tome što se sve te neke stvari rešavaju u hodu. Znaš, to nisu neke planirane stvari od pre nekoliko meseci, pa sa sastanci, ne, nego mi smo takav tim koji je brzo potezan, koji na komandu reaguje i to sve izgleda i zvuči i deluje
kao da je to uvežbavano, ne znam ja koliko meseci unazad, zbog toga smo nekako posebni i specifični. Pa nemam pojma, mislim, imaću svakako svoje termine u zadruzi, svoje emisije, šta tačno, kad će ko biti, kojim danima, tu, o tome ti treba da se priča. Pretpostavljam da oni već imaju te neki plan i program, ali oni su svojim poslovima, u castingu i tako dalje, mi i dalje radimo ovaj narod pita, nismo stigli da sednemo, da nam to bude predočeno, ali vrlo brzo ćemo i to znati, svakako ćete me gledati. Radujemo se tome. Hvala. Ručastom jatu se pridružuje nova koleginica Maša, jeste. Pa mi otkri kakva je to Maša privatno, pošto nismo imali prilike ni da razgovaramo sa njom, ona se jednom oglasila za mediju, to za Pink RS, i prosto nekako kao da se čuva svoju ekskluzivu za pojavljivanje u septembru. Pa dobro, to je nekako i logično da je to tog dana kada bude počinjala Elita, da je tada upoznate i da tada vi nju nekako doživite kakva je ona. Ja ću vam reći da je ona sjajna devojka, stvarno ambiciozna, talentovana, vrlo, što je volim da kažem, brzopotezna, oštroumna, simpatična, dakle ima sve kvalitete da bude deo tima, i meni je drago što je to postalo i što se jednoj mladoj, talentovanoj devojci, do sada neafirmisanoj, dala ovakva prilika i šansa, i siguran sam da će ona iskoristiti na najbolji mogući način, da će se super pokazati. Naravno, svi mi stariji, ajde da tako kažem, smo tu uz nju, mi smo svi jedan tim i nekako zajedno ćemo rasti. A kako si ti posavetovao? Pa ja sam Mašu pozvao i naravno čestito na svemu tome kada sam čuo i kada sam saznao, i rekao sam: Maške, samo gruvaj i pokidaj, ćeš, bit će sve to super, i šta god da ti bude trebalo, da li neki savjet, neka nedoumica da se reši ili tako nešto, pozove me u bilo koje doba dana i noći, i naravno da sam uvek tu za nju. Mi inače i radimo zajedno već neko vreme, to ljudi ne znaju, ali kažem, ona je stvarno sjajan lik, mislim, i devojka i lepa i talentovana i ambiciozna, i nema tu promašaja, ništa meni tu nije upitno što se nje tiče. A šta misliš, da će ona moći da se snađe sa svim tim pritiskom koji nosi zadruga? Moći će, možda će u prvo vreme, u prvih nedelju, dve, mesec dana trebati vremena da se privikne, kao što je trebalo svakom od nas. I opet to je individualno koliko to privikavanje traje. Prosto treba ti, nikad nisi radila emisiju u kojoj uđeš u kuću, radiš reality show i sedneš za onaj crni sto, i tu ti je 60 ljudi, 60 energija i sve oči usmerene ka tebi. To jeste onako specifično i posebno, ali neće ona imati problem sa tim. Samo, naravno, da se prvi, drugi, treći put negde opusti, u smislu da oseti tu energiju, taj prostor, i to je sve. Marko Đedović ostaje dalje deo produkcije, ali za sada još uvek mi nismo saznali šta će on tačno raditi. Da li će on biti deo voditeljskog? Ne znam, počinje Elita uskoro, pa ćemo sve saznati. Stvarno nemam te informacije. Ne znaš da li će biti i on voditelj? Stvarno ne znam. Dobro, ne želiš da mi otkriješ? Ne znam, nije da ne želim, evo kao kunem se. Stvarno ne znam. Osim Lepog Miće, s obzirom da je to najavljeno njegov ulazak, da li znaš još nekoga ko će se naći kao da je učesnik sedme sezone? Pa, evo, generalno kažem, stvarno ne lažem kada kažem da ne znam, zato što se i ta najzvučnija imena kriju od nas, zbog mnogo stvari da, eto, nekom to isto dalje ne bismo prosledili, ali konkretno ja znam za dve osobe ženske koje ulaze, ali ne mogu naravno da kažem. Pa nisam, niste vi iz kruške pali, ja kad bih rekao inicijale, vrlo lako biste vi to zaključili. Stvarno ne smem, eto, nemojte da se ljutite, ali znam da dve ženske osobe jako zanimljive i interesantne ulaze. Da li one mogu da opravdaju taj epitet Elita? Mogu. Reci mi, sad si se našao, nažalost, u nekom medijskom ratu sa Anđelom Đuričić, kako to komentariš? Nisam se našao u medijskom ratu, ne ratujem ni sebi. Dobro, ona je dala sebi za pravo da te javno prozove. Da li ti to želiš da prokomentariš? Ne. Nikakav komentar na to nemam, niti ću imati, zato što znate i vi sami, znam ja vrlo dobro na koji način ja gradim svoje ime u medijskom sistemu, na javnoj sceni, na televiziji. Znam način na koji gradim karijeru i ne pada mi na pamet da se s bilo kim
prepucavam preko Instagram storija, to prosto nisam radio, ne radim sada, niti ću raditi. Što se konkretno te teme tiče, stvarno nemam nikakav komentar. A kako generalno komentarišeš to što pojedini zadrugari, ne vezujemo se sada za Anđelu, da kažemo, pljuju u bunar iz kog su pili vodu? Ne mislim sada konkretno na Anđelu, nego mnogobreni zadrugari udare na televiziju Pink, iako ih je zapravo ta televizija istvorila. Pa znaš kako, svako je svako odgovoran za sve ponašanje, svako neko kad se ponaša onako kako misli da treba. Da li su pogrešili ili nisu, da li su se ogrešili ili nisu, to će im se verovatno pokazati kroz neko vreme. Pa eto, vreme, kao što i kažem, uvek je najbolji pokazatelj toga. Ne znam, ja se vodim tim principom da, što bi naš narod rekao, zadnjicu ne treba zatvarati vrata nigde, pogotovo ne tamo gde ti je stvarno pružena šansa da pokažeš i ko si, i šta si, i svoje talente, i da zaradiš novac. Sada, ako to nisi uradio ili uradila, opet je do tebi, opet je do toga što si kršio ili kršila pravila sa kojima si upoznat već na početku, pre početka učešća u realitiju, tako da negde ko gubi ima pravo da se ljuti. Ali, kažem, opet ne bih te teme uopšte komentarisao. A još jedna stvar koja se tiče te teme, da li si dobio neku krivičnu prijavu kao što je najavljeno strane Anđele i njene televizijske kuće? Ok, otkrivam kada počinje zadruga, sada? Uskoro počinje Elita, možda brže nego što ste mislili, ali uskoro.